Pozdrav svima. Dobar dan, danas ćemo magnet fishing. Ovdje je malo voda dublja. Na nekom šta je na novom mjestu. Uzet ćemo ovaj 360. Evo prvi zabačaj. Prvi zabačaj, odmah sam tu. Sad ćemo da vidimo, malo je vode. Nezgodno, vidite koliko visoko. Ja. Ovo je malo jeben ovako. Ne vidim šta našao, nisam. No, idemo dalje. Kolika kamena onda ona kamenčura, majko. Nešto je se hama zalijepilo. Meni se čini ili kamen. Sad ćemo da vidimo. Znači ovo je drugi zabačaj. Da. Eto kako je jebeno. Ajde. Neka plat, neki koma željec. Ovdje ljudi dolaze pecaju. A šta će ovdje upecat, nemam pojma. Trauga ovdje. Kamen. Hoću malo tamo levo. Ovaj video pozdravljam. Sada s ovaj ću video pozdraviti sve koji me prate. I say thank you so much who support my channels. Thank you so much. Pozdravljam sve ove moje koji podržavaju moj kanal. Eto, malo smo krenuli ko biva. Sad ovog kada ćemo vidjet ću. Malo vamo. Mislim, krenulo se oko da se malo ovaj popravljala, malo da... Mislim da sam u tom smislu. Naravno, pozdrav za moje Meraje i Vičane. Da. E šta? Šta je ovo? Mislim da je to kamenje. Kotrlja se, kotrlja. E.
ratišta. Moram da brišem ovako. Pa sa špage voda. Ode. Ajko, ne znam koja je ovo biljka, šta je ovo. Stora. Ništa, samo kamenje. Ne znam koja je ovo biljka. Da li ko zna šta je ovo? Ovo je storac. Ne viš. Veliko drvo. Uf, to je to drvo. Sad šta je? Ne znam.